nama je velika čast i zadovoljstvo što smo eto domaćini ovih radionica i možda će se neko pitati zašto baš gimnazija i gde gimnazija nalazi svoje mesto u toj priči, ali eto, naša škola već 4 godine za redom upisuje specijalizovano deljenje za učenike sa posebnim sposobnostima za računarstvo i informatiku. Eto, prilike je da naši učenici nauče nešto novo ili ono što su već učili, učenici tih smerova, ono što su već učili da nauče možda na neki drugi način ili da provere ono što su naučili u praksi. Što se tiče preduzetništva, možda to nije tema koja je bliska našoj školi, jer naša škola možda nije tip je gimnazije, nije tip škole koja je bliska tematika preduzetništva, ali mi imamo mnogo naših nekadašnjih učenika koji su se otisnuli u preduzetničke vode. Završili su ekonomiju, tehnologiju, slične nauke i sada su uspešni i priznati preduzetnici i u gradu, okrugu, a i šire. Eto, tu smo našli naše mesto, našu priču i prihvatili da organizujemo zajedno sa gradom i ostalim institucijama koje učestvuju u ovome ovaj događaj.